Gledate, prelepo. Hvala. Da li je to neki dogovor da jedna obuče belo, druga crno? Pa kao nije, Elva Kremić neki. Ne, nisam se nekada dogovorila, ona je uzela, kupila tri haljine, krvi za brelovu, ja sam sebi radila iz moje kolekcije, tako da, eto. Da, ja sam na kraju izabrala nešto totalno drugo, ali potrudila sam se. Wow. Nema, znači izgledate kao milion dolara. Hvala. Naravno. Definitivno jeste, sad kad uđete unutra sve će mi se gledati. Zasredit ćemo mladu. Maki, da li si nešto još radila na sebi, nešto mi deluješ sveže, da li si se malo bockala sad u zadnje vreme? Hvala, pa iskreno da ti kažem, samo vodim lep život. Uživam, tako da ispunjena sam onda. Si se oporavila, to je najbitnije. Da. Od onog ludila, iskreno da ti kažem, trebalo mi, ali yes. Sve to onako ide svojim vremenom, tako da mislim da... Jesi ti nama srećna, kaže? Presrećna. Jel imaš dečka? Ništa to ne bi dirao. Pa, emotivno sam ispunjena, ali ne bih još uvijek da otkrio. Jesi čula zbog čega je Janjuš diskvalifikovan i kako se završilo sve to? Nisam čula, mislim, žao mi je. Svako ko je tamo, bori se za sebe, ali opet... Ne komentariš meni, ko je to završena tema davno. Je li ima možda naznačaj da će se vratiti u zadrugu? Nikad ne reci nikada, ali iskreno ti kažem, meni na slobodi sad top, tako da ovaj, prijeme. Jednostavno, adaptiramo. Bila si u Egiptu, videli smo tamo da su ljudi slikali sa tobom. Jesi čak i tamo popularna? Pa, prijelo je, iskreno ti kažem, naravno popularnost, sve to ide svojim putem, ali svakako da mi je bilo fenomenalno. Kaže mi, da li su oni tamo, znaš kakvi su kad vide tako dobru ribu, da li su te ono, vrbovali da im pa bude žena? Pa ne, samo su bili prijatni, da. Ne, pa znaju. Čuvam se, ja znam da se čuvam. Ono što mene najviše zanima jeste da mi prokomentarišeš ceo ovaj haos, Dalila car i dalje ne prestaje, i dalje se svađa, i dalje, ne znam više šta da, i dalje. Iskreno ti kažem, oni mene spominju svakodnevno. Svaki dan si joj, ti si svaki dan tamo. Da, oni su iz moje glave... Jel imaš ti honorar od ovo sve? Pa, oni su iz moje glave odavno izašli, voljela bih da to bude i u njihovom slučaju, ali teška priča. Jel tačno da očigledno bolje da zarađaš od Instagrama? Pa, ne budim se. Sve je kako treba. Kaže mi, Majo, koga vidiš sada kao pobednika Zadruga Pec? Sanju Gruć, da. Da, sve definitivno oduševila. Znači, definitivno, devojka svaka koja kaže je na mjestu. Jeste. A Dejan, da li si se malo razočarala od Dejana? Pa nisam, iskreno ti kažem i ne pratim jer sam, ono, totalno ispunjena svojim životom, ali kada me spominju ja to, ono, pogledam, ali deki meni cool, ja njega gotivim. Imao je, naravno, loš izbor. Prethodni pre Aleksandra, ali sada se fino spasio, vidjet ćemo vratno kako ide tamo. Kako komentarišeš Minin ulazak u Zadrugu, da li ona unela veću pometnju nego ti? Pa to je nemoguće, definitivno. To je nemoguće, ali ono, ispratila sam, međutim, ništa. Pa jeste, jedan dan i čao, ništa. Pa dobro, i Maja kad je ušla jedan dan, pomirila si za Filipa, ćemo biti iskreni. Tijana, ono što tebe, tvoja prošlost nešto nije baš najlepša i najbolja, to se sada mnogo piše u medijima, ta neka prostitucija i te sve neke stvari. Da li misliš da treba, evo, mi smo pitali već jedno 15 ljudi do sada, da li treba da se prostitucija legalizuje u našoj zemlji? Ne znam, što mi spojiš s tom temom, imam salon preuzetica, sam kreaciju, kolekciju, radim toliko, stvarno me ove te vaše VIP, da ih ne nazovem kako, mi stvarno ne zanimaju, želim svu sreću da se što pre operu od toga svega. I to je to. Pitajte pošto će dolaziti već par njih, pa ih pitajte, nemojte mene nisu uhapšene, pitajte te koje su uhapšene. A ili znaš, poznaješ devojke koje se bave uopšte tim? Ja uradim kao frizerku u svom salonu i kreiram haljine, radila sam kampanju sada za izbore, tako da ne znam čemu pričati. Znači nisi sa svima dobro koji će danas doći na rođendan? Ne znam, sa svima dobro. Nemam pojma i ja sam frizerka. Ne, nego pitamo zato što je Milan... Pitajte vi njih zvono, moje ime niste pročitali u novinama kao što ste videli, jer u Srbiji to ne možete pročitati o meni, tako da pitajte ove fine, prefine što su mene... Pa reci nam ko? Koga? Pa ove da su mene pljuvale, što se stidile, što dolaze u salon na otvaranje, da su znale ne bi došle, pa su sad završile u novinama, e njih pitajte. A ko to? Pa pročitaj u novinama koji izjavio da je znao da sam to ne bi došao na otvaranje salona. E pa ta što je sad uhapšala tako da nju ubijete. Da li vas dve možemo da vidimo u Zadruzi zajedno? Pa si čitamo, ljudi tek su počela hapšenje koliko sam čula, pošto je to sad malo sam u politici. Koliko sam čula, tek će izlaziti, pošto 30 nešto imena je uhapšeno.
Tako da, verovatno ćete se iznenaditi i vi sami kada vidite koja ste ovo. Maja, da li si se iznenadila kada si videla ime, recimo, Sanje Stanković na tom spisku? Ja Sanju gotim, iskreno, ja ću da ostanem pri tome da verujem njoj, tako da ne bih ja tu puno komentarisala. Ne, pa Sanja je definitivno bila u Beogradu, nema to ali što. Ali nemojmo da dala crno na belo, tako da ovaj... Pijana, ti šta kažeš? Pa kažem samo, ne znaš što ona je mnogo dobra, devojka. Mnogo je naivna i mnogo je dobra. Znači, bukvalno ono, iznervira me nekad koliko je dobra i koliko je naivna, zato kažem, nemoj previše da veruješ. Tako da, još ono, nije sazrela toliko koliko ona je nju, ne možeš tako, ne možeš tako. Zato što veruje previše i od svih pravi ono, da su najbolje, tako da... Objasnit ću vam. Majo, nisam se čula sa Takijem, ali znam da ima devojku. Kaži mi, jel mi srećan Takij? Takij je presrećen i ja... Želim da se što pre opere. Ja sam najsrećnija kad i on srećan, tako da mislim da zaslužuje. On je zaslužio da bude to. Dobro, platila je već u biti. 60.000, tako nešto. Ne znam koliko sam čula da su kazne. Znači, to je istina? Ne znam. Tijana, pošto si ti frizerka, da li si ti zadužena za Majinu frizuru? Sada čekaj. Dakle, da li ona zadužen moj frizer Maki, moj prijatelj. Dakle, ti se ne frizeraš kod tvoje drugarice koja ima sada. Ona nikad neće se fenirati. Ona se stone za sunča koja mene u salonu. A ja feniram, ona nikad neće se fenirati. Ona samo opere kosu samer, je prelepo, prelepo i pada, tako da neće, ali ko će drugi. Da li si razmišljala o tome čime ćeš se baviti u budućnosti? Kako je nešto pričao da bi otvorio tebi neki salončić? Pa imam nešto u planu, ali to ću da vam otkrijem vremenom, pošto ne bih još uvek da... Hoćeš ti nas da pozoveš na to otvaranje? Naravno. Mene zanima koji je fake od ova dva Louis Vuittona, a koji je pravi. Moje završio novinama, moje nije. Minjen. Proverite kao ko je. Možemo da slikamo li to? Može, naravno. Tijana, haljina. Ćao, kako je ti? Pozdrav, tako je, poljubim i da puno. Hvala.